Imam zaista to zadovoljstvo da vam predstavljam našeg sledećeg gosta. U pitanju je Ivica Stančić. Dobro jutro, Ivice, pre svega. Dobro jutro i vama želim. Ivica je svestrana ličnost. Sa jedne strane doktor, stomatolog, ali sa druge strane ima veliku ljubav prema pevanju i dugogodišnji solista RTS. Kako se to desilo? Evo da ispričamo, da nam vi ispričate vašu priču. Hvala vam na ovako lepoj najavi. Kako se to desilo? Prvo se desila muzika, pa se desila stomatologija. S muzikom sam odrastao, prosto živeo. Početci moji muzički se vezuju za moj rodni grad, za Smederevo, gde sam pohađao nižu muzičku školu violine. Onda sam se u tom nekom periodu 7. 8. razreda osnovne škole priključio horu, jednom gradskom, vodećem i tada u staroj Jugoslaviji. I kroz to horsko pevanje dalje nastavio i tokom srednje škole, da bi dolaskom na fakultet tu još više učvrstio i kad sam polagao audiciju u horu Ivo Lola Ribar, odmah su me primili. Prosto je to horsko pevanje moje negovano nekih sigurno 20 godina. Kroz to horsko pevanje i kroz naša druženja često su se pevale izvorne gradske pesme, što je mene još više oplemenjivalo. Pa sam onda pokušao da možda krenem u tom pravcu i u tom smislu sam osnovao jedan svoj vokalno-instrumentalni sastav, zvao se Korak, i tako smo krenuli za svoju dušu, pa onda kad nas je neko čuo, pozivali se na neke zabave i tako neka moja misija pionirska na tom polju krenula. Onda 2003. godine osniva se škola gospodina Žarka Milanovića izvorne muzike, opet u Akud Ivo Lola Ribar, i onda kreće moj ozbiljan pevački pristup u ovoj vrsti muzike. Tada sam shvatio da sam ipak na početku i da moram mnogo da učim da bi impostaciju glasa koju sam imao kao horski pevač mogao da prilagodim sad novom žaru. Gospodin Žarko Milanović je bio vrstan pedagog u tome, ne samo što je on procenio koji je od nas u kom fahu i koji fah najbolje odgovara pevaču koji su pohađali tu školu, nego nas je stvarno uveo u priču dikcijsku, u priču stilskog pevanja, u priču podneblja pesme sa koja se nalazi i kako se koja peva na odgovarajući način iz kraja od koga potiče. I onda su krenuli televizijski snimci, gospođa Nena Kunijević je došla u našu tu školu. Eto, prvog je mene izabrala, čuši me, i krenula su snimanja za emisiju Leti, leti, pesmo moja mila, gde smo ja i par mojih sada prijatelja, kolega, pevača po pesmi bili angažovani da snimamo za taj serijal. Bili su to i drugi serijali, gospođe Nene Kunijević, gde smo tada već istasavali pevački, da znamo kako da se ponašamo pred kamerama, i eto, prolazile su godine, druge televizije su zvale, bili su neki festivali, prosto smo se izgrađivali. Koliko sam ja u tome uspeo, mislim da sam mnogo napredovao. Moje osnovno zanimanje je sada trenutno univerzitetski profesor na stomatološkom fakultetu, gde sam uvek kada sam nalazio slobodno vreme i sada kad nalazim, trudim se da paralelno pristupim profesionalno i tom svom hobiju koji je bio, ostao i ostaće moja najveća ljubav. Ja negde verujem da čovek što više obaveza ima, da to više vremena ima. Ali eto, hoću iz vašeg ugla da čujem dok ste studirali koliko je, pošto svi znamo koliko je probe oduzimaju, koliko je i to, mislim, teško, pogotovo pohađati istovremeno i muzičku i drugu školu, to onaj ko nije prošao ne zna. Kako ste vi to sve uspeli, pogotovo jedan tako težak fakultet kao što je stomatološki? Odlično pitanje. Ali ono što ću vam reći, vi ste dali već odgovor u početku tog pitanja, kako ste se organizovali, upravo dobra organizovanost. Ja sam znao kad su mi vežbe, kad su mi predavanje, ali znao sam i kad ću učiti. Za sad kao pedagog iz ugla nastavnika govorim, organizacija vremena najvažnija, ali bitan je taj kontinuitet, da svakog dana se uči, da se svakog dana pomalo peva i rezultati dođu na svoje.
Moji tadašnje kolege, živao sam u Studentskom gradu nekih 6 godina, ja sam znao u čitaonicu uveče da dođem negde oko 2, pola 3, kad se probe neka zabi, da ostavim još nekih sat i po 2. A oni su sedeli po ceo dan u čitaonici, ja sam u prvim rokovima izlazio, dobio najviše ocene i kaže, pa kako ti sve stižeš? Pa trudim se da efektivno mi vreme bude za svaku namenu koju sam opredelio. Dakle, ne mora čovjek da se opredeli za jednu stvar i da to kao bude najbolje u toj, nego prosto može da bude svestran i da u 2 ili 3 ili više stvari bude isto tako najbolje. Apsolutno. Kako reaguju vaši studenti? To mi je vrlo interesantno. Imam ja, eto, ako mogu da spomenem, mog profesora na Fakultetu političkih nauka, Dušan Pavlović, koji je bio u Vampirima, isto je sjajan profesor, koji s druge strane svira gitaru, uživa u muzici, peva i on je napravio negde, organizovao je našem fakultetu jednom godišnje svečanost gde studenti koji se bave muzikom napravimo bend svake godine i eto to prikažemo drugim studentima. Da li vi imate možda neke takve želje i kako reaguju studenti? Studenti pa lepo reaguju, drago im je kad dođu da polažu kod mene ispit, pa još ako vežbaju kod mene. Mogu reći da prijatno se osjećaju. Nešto što sam napravio u toku studija, sad je to malo se ugasilo, imao sam i hor studenta stomatološkog fakulteta koji sam vodio i onda smo birali neke hitove zabavnih melodija za koje su oni pisali tekstove na temu stomatologije. I to je bilo jako zanimljivo. Ta grupa studenta koje predstavljao hor studenta stomatološkog fakulteta su pevali na nekim od kongresa stomatologa, pevali na promociji dodela diploma najboljim studentima, a i za sve ostale diplomirane studente. Tako da to je bila neka misija mojih 6-7 godina na koju sam jako ponosan, a i oni su se jako ponosili. Sjajno. Ivice, koji su planovi, to šta se sada dešava u vašem životu, da spremate neke pesme, da li ne, šta se dešava kod vas? Znate šta, nisam bio svestan da sam toliko uradio dok nisam sumirao šta imam od tih nekih zvučnih zapisa koje sam radio uglavnom za Radio Televiziju Srbije. A onda, umeđu vremenu, bilo je i kompozitora koji su me čuli i rekli, ja, Ivice, mogli bi za vas kompoziciju, za vaš fah da nešto napravimo, ima tih nekih kompozicija. Pa želja mi je da iz tog kontingenta kompozicija koje sam snimio, dodam još nekih par kompozicija, pa i da zaokružim taj neki 15-godišnji rad pevački, kome sam se, kao što rekao, u toku ovog razgovora posvetio maksimalno kao što se posvećujem i dan danas svojoj osnovnoj profesiji. Da li je muzika nešto što je uvek kod vas u kući, je to negde u pozadini ili kada radite ili ne? Muzika je svugde oko mene, ne samo u kući, na poslu opet posao je nešto drugo, ali u okruženju mojih prijatelja, dragih ljudi, prosto neka druženja internog karaktera na kojima sam ja prosto osjećam da i ljudima to znači. Moja deca odrastaju s muzikom, rodile su se i odrastaju s muzikom. Znači, muzika je ceo moj život, ali i tokom celog dana. I dakle, u ovom sada trenutku kada se osvrnete iza sebe, uradili biste isto, tako ne biste se možda opredelili samo za muziku i nastavili tim putem, nego ovako, baš kao što ste. Dali ste odgovor, apsolutno da. Mislim da čovjek mora da ima bar 2 paralelna koloseka, jer će se truditi da i jedan nadoveže na drugi. Meni je prosto muzika jedan ventil. Ne mogu da pričam svakog dana samo o zubima. Da. I da pričam, koliko već decenija radim, neću da govorim, ima tome već. 5 godina. Recimo. Tako da muzika mi je izlaz iz stomatologije, a opet stomatologija izlaz iz muzike. Uspešno se veoma sve nadopunjuje i meni je to, da kažem, poruka i za mlađe. Zašto ne? I opet se vraćamo na onu rečenicu dobra organizovanost, uspešan život. Ivice, ja bih zaista voljela da čujem, a sigurno sam i naši gledalci, kako to sve zvuči. Da li možete možda nešto od nam otpevati? Pokušat ću, rani su jutarnje časovi, bit će mi zadovoljstvo. Pa vi procenite. Što se bore misli moje, iskustva mi
čutat velim, bešte sada vi oboje, nek mi srce govori. Prvi pogled oka tvoga, bajnom suncu podoban, plenio je srce moje, učinio robom ga, plenio je srce moje, učinio robom ga. Hvala vam puno, Ivice, ovo je bilo zaista vrlo interesantno. Hvala vam. Hvala vam, a mi, dragi gledalci, nastavljamo sa jutarnjim programom.